Poštovanje i dobrodošli na kanal Plodovi prirode. U ovom videu čućete i vidjet ćete kako se priprema hidrolat ili cvetna vodica koprive i čemu je korisna. Hidrolat koprive kao i svi ostali hidrolati pripremaju se na sljedeći način. Potreban vam je dubok lonac sa poklopcem. I da napomenemo za svaki slučaj da taj lonac koristite samo za to. Mi koristimo prohromski lonac sa staklenim poklopcem. I taj poklopac naravno treba da ima dršku. Čućete i zašto. Potrebno vam je 5 do 6 šaka vašeg omiljenog bilja. U zavisnosti zašta koristite hidrolat. Stavit ćete u lonac i nasućete litar destilovane vode. U to ćete staviti neku ciglu ili kamena. Zašto baš ciglu ili kamen? Zato što je potrebno da taj predmet izdržava visoku temperaturu. Naravno, ciglu ili kamen ćete prvo dobro oprati, prokuvati, još jednom oprati da bude skroz sterilno čisto. Tečnost i bilje trebaju da budu u nivou sa donjim delom posude, to jest male šerpice koju ćete staviti na ciglu. Potom ćete poklopiti poklopcem naopako, a na poklopac ćete staviti kesu sa puno leda. Led će se topiti i povremeno ćete u kesu dodavati nov. Ringlu ćete uključiti tek koliko da tečnost krčka, toplota i led na poklopcu učinit će da se stvori kondenzacija i da kapljice, dakle kondenzat vodene pare, lagano curi u šerpicu koja je u loncu. Ta tečnost koja je u šerpici je upravo hidrolat ili cvetna vodica. Ceo postupak traje 30 do 45 minuta. Sada ćemo vam reći čemu služi hidrolat koprive. Bogat je vitaminima A, B, C, zatim sadrži karoten, hlorofil, kalcijum, kalijum, gvožđe, sumpor i mangan. Ovaj hidrolat pogodan je za sve tipove kože, naročito za masnu i mešovitu. Naročito je koristan za negu kose i vlasišta. Hidrirajuće deluje na kožu i kosu. Uravnotežuje masnoću temena, stimuliše cirkulaciju, jača koren kose, podstiče rast kose. Ovaj hidrolat je koristan i protiv peruti i opadanja kose. Može se kombinovati i sa drugim hidrolatima, naročito ako nekima ne prija miris koprive. Bio je ovo hidrolat koprive. Do sljedećeg videa, pozdravljaju vas i vole Plodovi prirode.